S temom večne borbe dobra i zla, Mala sirena u adaptaciji čuvene ruske spisateljice Ljudmile Razumovske u režiji Milana Karadžića razlikuje se od Disneyjeve postavke. Zadržala je tužan kraj iz Andersonovog originala. Pouka Male sirene nije kako se udati za princa, već spoznaja da naša dela imaju posledice, a da ljubav pobeđuje sve. U ovoj našoj postavci malo je drugačije od one koju smo mi navikli iz ove Disneyjeve postavke. Uslovno rečeno ne završava se srećno, jer Mala sirena ipak se pretvara u morsku penu na kraju, ali tu je i ona pouka koja upravo koju deca mogu da nauče da ljubav pobeđuje sve. Ona je žrtvovala sebe radi ljubavi i verujem da je i princ imao šta da nauči. Bajke jako dobro podučavaju kako razlikovati dobro od zla, jer su njihove lekcije jasne deci. Pozorište Boško Buha baš neguje one naslove na kojima smo i mi kao deca odrasli, na pravim bajkama i ja se nadam da će one ipak opstati. Na televiziji se svašta nudi i ipak se treba okrenuti ovim nekim nežnijim pričama koji itekako imaju mudre pouke. Dečija svest o stvarnim događajima sastoji se samo manjim delom u iskustvu, a u velikoj meri od mašte i zato deca vole srećne završetke i nadu bajki, ali dopala im se i Mala sirena sa tužnim krajem i sa užitkom supratila ovaj raskošni mjuzikl. Meni je uvek zadovoljstvo da igram predstave po van Beograda, jer deca zaista i ovo, videla sam da je mlađi uzrast u pitanju, zaista su pratili, aktivno učestvovali i glumcu je uvek drago kad makar oni bili i glasniji nego što bi trebalo, ipak vidim da su učestvovali, da ih se ticalo sve to što gledaju i što prate i onda je nama puno srce kad im privučemo pažnju, jer ipak je i najteže kad se igra za decu da im se održi, evo sati 20 traje predstava, da im se toliko dugo pažnja održi. Bajke uvlaču decu u svet fantazija i podstiču njihovu maštu. Kao što je i Einstein rekao, želite li da vam dete bude inteligentno, čitajte mu bajke. A ako želite da bude jako inteligentno, čitajte mu još bajke.